Nekada su građani sa nestrpljenjem čekali da se duž glavne ulice postave tezge sa novogodišnjim ukrasima. Posebna atmosfera, sjaj i raskoš osjećali su se na sve strane. Vremenom se sve menja, pa tako i ponuda, interesovanje, ali i mesto gde se postavljaju tezge. Iz dana u dan sve je jača simbolika novogodišnjih praznika. Prostor glavne ulice i malog trga u gradu Užicu uvek je bio mesto gde možete naći najlepše i naravno posebno simpatične novogodišnje ukrase. Ove godine nije baš takva situacija, mali broj tezgi, ali ponuda jako interesantna i bogata. Mi smo jednog od prodavaca pitali koliko novca nam je potrebno da okitimo jednu prosečnu jelku. Potrebalo bi možda 1.500 dinara do dve. Je li to sa jelkom ili bez jelke? Sa jelkom. Toliko nam treba za nakite, ukrasi i sve. Da, toliko, od 1.500 do dve. Tezge na Malom trgu postavljene su 15. decembra, ali u daleko manjem broju nego što je to bio slučaj nekih davnih godina. Poređenja radi, pričali smo sa Zoranom Stamatovićem, koji već 17 godina prodaje nakit na svoje tezgi. Pa prvo, meni je bilo mnogo interesantnije, imao sam više volje i bilo je mnogo. Šta god da si počeo da radiš, mogo da zaradiš neke pare. Ovo danas, brate, puno svega ima, Kinezi se zatvorili. Znači, jaka konkurencija i u ovom poslu. Zoran kaže da se najviše prodaju baloni i čestitke, dok je jako slabo interesovanje za nakite i druge ukrase. Jedna od tezgi bogata je upravo sa balonima, kojih ima u raznim veličinama, dezenima i aktuelnim crtanim junacima. I tu se pomalo vodi računa o ceni. Pa najjeftiniji modeli. Jeftiniji baloni od 100 dinara, pa tako. 50, 100, ima i od 50, ali ovi od 100 dinara, tu neka sredina možda najbolje ide. Kupovina u toplim radnjama i tržnim centrima svakako zvuči primamljivo, ali složit ćete se da biranje ukrasa na uličnim tezgama, dok vam peva neki mali Deda Mraz na baterije, ipak ima posebno draž. Na prostoru Malog trga ove godine je svega 4 tezge sa novogodišnjim ukrasima. Iako je napolju jako hladno i iako su sa poslom krenuli tek od 15. decembra i bit će tu do 31. decembra, ipak možemo reći da su puni elana i optimizma i da ovako ovu hladno vreme i ovu zimu prevazilaze u čašicu dobrog razgovora, šale i naravno svih onih drugih aktivnosti koje idu u duhu novogodišnjih praznika. Kažu, za prodaju će videti kasnije.